Kao tajni recept za uspeh na EFI-u ne postoji jer nema tajne, znaš. Ako kuvaš tu EFI čorbicu, nema tajnog recepta, nego ima kvalitetnih sastojaka, znaš. I onda ti kao kvalitetan sastojak ti je taj projekat što si uradio, to je prvi kvalitetan sastojak koji moraš da imaš. I drugi kvalitetan sastojak su ono kao masni oni brojevi, znaš, kao moraš da ih staviš u tu čorbicu, pomešaš sve te masne brojeve i onda to sve kad zakuvaš, eto ga EFI case koji je dobar i kao pobednički, znaš, kao postao si pobednik, znaš, kao skuvao se tu EFI čorbicu. I za biberi. I za biberi. Već izvesno vreme se dešava jedan jako zanimljivi kulturološki zapravo shift, a to je da influence ne dolazi sa strane Atlantika, nego dolazi sa istoka. To je onako pokrenulo jednu lavinu kreativne interpretacije šta znači Azija u kontekstu Balkana i dovelo do jedne simalizacije apsurda koji je bio dosta gotivna i koja je onako donela jedan jako svež vibe za lansiranje Gorane Azijane sa TikTok first approachom. To je onako bilo jasno. Drugačije, nije ni lakše ni teže, samo je proces pisanja za EFI potpuno drugačiji. Svako zašto treba bude potkrepljeno određenim podacima i da kasnije se strateška postavka i kreativna ideja dovede u jasnu vezu sa rezultatima. Prvog trenutka kad se dođe do ideje, onda znaš kao, ok, ovo je strava ideja koja može da donese neke nagrade i kao ima neku izvrsnost kao za EFI. Ali negde gde postaješ siguran da je to baš ta koja će da osvoji je u trenutku pisanja case-a. Kada vidiš sve te rezultate odjednom i kada pročitate šta ste zapravo uradili i koliko je tu velikih rezultata ta kampanja donela, onda budeš u zonu, aha, to je to, da osvojit ćemo ovog puta EFI. Ima kao, kada smišljaš ideju u oblacima, kad se nešto realizuje, to najviše što možeš je EFI. Agencija treba da odabere tog jednog advokata koji će da pročita sve te pravilnik za EFI i kao sve te uslove prijave i onda konstantno da advokatira po agenciji kao izašao si iz pravilnika, kao ovo ne smeš da kažeš, znaš kao. Čekaj, što nisi rekao ono što si meni rekao? Zaboravio sam da ti je najvažniji saradnik Gorana. Zaboravio sam. To ćemo sad sledeći put. Mnogo neprospavanih noći. Čovjek koji piše EFI case ima puno podataka u glavi, puno nekih informacija. I generalno je proces pisanja EFI kao neko mentalno i razgibavanje i akrobacija za mozak, jer sve te neke stvari treba da se poslože tako da deluju najjednostavnije moguće zapravo kada se čitaju. Eto, kad se sve malo stiša, onda valjda mozak krene da misli o tome i da radi. Kod EFI-a je brutalno to što nema pimpovanja case-a, znači nema case-a u case-u, što može da bude slučaj sa nekim video case-evima, gde negde forma može da onako zavara suštinu. Kod EFI-a to ne postoji. Ceo taj proces EFI-a zapravo počinje od trenutka kada brief dođe u agenciju i kada se okupe svi unutar agencije na tom brainstormingu malom. I sam taj moment na kraju, posle godinu dana rada na tom projektu, kada se i napiše case i stisne taj send, to je znak da smo godinu dana radili nešto dobro i posvećeno ceo tim. Osjećali smo se 100 tona lakše. Tako smo se osjećali. Život se nije promenio, ostaje jedan lep osjećaj za sve nas koji smo osvojili EFI kao jedno od najvažnijih, ako ne i najvažnije priznanje struke za kampanju na kojoj smo svi zajedno radili, tako da... Život da stane nesno. Da. Mislim, ne znam šta da poručim, uđete u taj proces i samo će vam se reći. Izdržite. Da.